A jel vam se desilo nekada da ste vi pali i da vas je možda neko prepoznao? Pa naravno, Kopaoniku, ja sam sa mojom decom, Viktor skijao njegove 3. godine, Stefan isto takođe, tako da je Kopaonik zaista naša bila omiljena destinacija. Često sam dolazila sa mnogo mama gde smo iznajmljivali recimo kuću, pa nas bude u kući po 15, 16, što mame, što tate, što deca. Zaista su to bili veoma lepi trenuci kada smo skijali svi zajedno i naravno bilo je padova i pa taj ko skija mora i da pada. Naravno, ali nije nikada bilo ništa da je bilo, baš tako da kažem, strašno. Ja ako se lomim, ja se polomim negde na suvom, pošto sam ja specijalista da polomim ruke, polomim noge, zato sam sad postala jako pažljiva i vodim jako računa, malo sam usporila.